Narodna izreka kaže, pogledaj mu u obuću pa ga pusti u kuću. U aktuelnom izdanju emisije Priča o, prikazujemo dve vrste vrednih ruku dela u obućarskom zanatu. Predstavit ćemo vam umeća Milenka Božića, poznatijeg u Beogradu kao majstor Mićko, koji se bavi takozvanim krpama, odnosno popravkom obuće, i Dušana Dokića, takođe iz prestonice, modelara novih cipela, kako bi se reklo, pravljenih po poslednjoj modi. Pre samog početka zvaničnog razgovora primetili smo u radionicama, to jest izložbenom prostoru naših junaka, da posla ni u ovoj branši ne manjka, ni u jednoj ni u drugoj grani obućarskog zanata. Obućarstvo je i Milenku i Dušanu primarno zanimanje. Kako su nam rekli, ne rade iz nužde, već zato što ovaj posao vole i smatraju da ga dobro obavljaju. Svi u principu pričaju da stari zanat je izumiru. Ja sam dokaz da ne izumire, ja se trudim da opstanu. Meni ovaj posao uvijek mi je bio kreativan i uvijek volim, znači, da nešto mogu da stvaram svojim rukama. Je bukvalno po ceo dan, znači, da nemam sat na ruci ili na telefonu, znači, od kad uđem u radionicu mogu da izađem tek uveče. Jer ova vrsta posla, kažemo, je jako kreativna, kad znate da od jednog parčeta kože, bukvalno ako se posvetite, ne 100%, 200% ako se posvetite, možete napraviti jedno umetničko delo. I svaka cipela je priča za sebe i svaka cipela, što se kaže, ima neku svoju priču. Kao to imate isto i na mom sajtu, ima jedna rečenica što je jedan poznati proizvođač obuće, ručno rađene obuće iz Italije, koje nažalost nije više među nama preminuo, je Stefano Bemer, i rekao, onaj ko radi rukama je radnik, onaj koji radi rukama i glavom je zanatlija, onaj koji radi rukama, glavom i srcem je umetnik. E sad, ja se trudim da budem u ovo trećoj kategoriji, znači da budem umetnik. Jer eto što kažete, nažalost, od tih nekih starih majstora, sad tu ima ljudi koji, znači, kvalitetno umeju da naprave, ali to je, da kažem, ovo druga kategorija. Znači, eto, on to radi da bi preživio egzistencija porodice i sve, znači sve mi jasno, sve razumem, ali opet, mogu slobodno kažem, treba biti, da ne kažem bolesnik, nego i fanatik, da se toliko ubacite u ovu priču, znači, i tek onda možete da stvarate neka umetnička dela i verujte mi, to se vidi razlika od prve i druge kategorije. Tako da, ono, što bi se rekao, dok si živ učiš ovaj posao. Generalno, eto, jedno od, što mogu reći, da kroz cijel moj ovaj deo života što radim, čim se bavim mojim poslom, generalno, ovo obuće, znači, što je bilo, ovo je bilo jedno od zahtevnijih popravki što sam imao. U principu, generalno, su ti neki poslovi koji su, da nisu prirodno oštećeni odnošenja obuće, nego ako se recimo desi, ne znam, ili ljudi da padnu sa pletu, se kuče izglize, to su generalno neke dosta zahtevnije popravke, jer svašta nešto bude oštećeno. Ovde kod regularnih popravki koje se, oštećenje koje nastanu od samog nošenja obuće, to je u principu relativno lako srediti. Kako je Mićko mlad čovek, neretko se dešavalo na početku njegovog bavljenja ovim poslom. Mušterije kada ga ugledaju, traže majstora. Mićku bi gotovo uz negodovanje tada ponavljali svoja htenja, ne znajući da je upravo taj tinejdžer ispred njih glavni majstor servisa.
Sa nepunih 16 godina počeo je zapravo Mićko da se bavi ovim zanatom. Od njega danas živi i ima planove za proširenje posla, ali je trenutno, kako nam kaže, fokusiran na usavršavanje. O njegovoj posvećenosti radu i organizovanosti najbolje govore stalne i pre svega zadovoljne mušterije. A ideja je bila, kako se zove, generalno ljudi prvenstveno je počelo od same popravke kofera. To sam vidio da se generalno dosta traži na tržištu, da je potrebna popravka kofera, ali samo stvari u tome što nije imalo to gde da se popravi. Znači, bila velika potražnja na tržištu, a nije bilo mesta za servis i to je neka ideja, dakle, zapravo i sve je krenulo. I onda se, jel te, malo po malo razvijalo, jedna po jedna stvar se dodavala što se tipe samih delatnosti koje mogu da se raži. Može. Nismo počeli da radimo u žuri. A niste još, da mi je od 10? Ne, od 11 smo tu. Joj, izvinite, evo Jakna. Jeste vi to bili što ste mi Kajiš radili i mužu Jakna, sad ne mogu da se... Ja sam Mićko, ne. Pa Mićko, da, jeste. E, vidite, tu što ima da se ušije, ne znam gde mu je pocepano. Evo, ovde, tu, ne znam gde još ima. Mićko, da, sad se malo... Vaša je i kuca. Jeste li prvi put kod Mićke ili ste dolazili možda i pre? Ma dolazio sam, pravio mi Kajiš, pio Jakne. Kako ste zadovoljni uslugom? Super, dečko odu. Kaže suprug, jutro s ono mi nosi ovu jaknu, da mi uradi. Jel skup Mićko? Ne. Ma kakvi skup, vredan dečko, bre, radan, to je najvažnije. Gde si lepotane moj, ja imam isto veliku srpe, a ne možeš da izađe da će te napadnu velike kuće, ne možeš napad. Ne možeš. Ništa, bit ćemo da prošivene i jedna i druga strana na rukavu, 600 dinara bi koštalo. Vidjet ću, vrlo vjerojatno ću danas ići da vam završim, svakako čim budem... Da, ne mora da žuriš, mislim. Okej, ništa, svakako... Reći, a njemu kad on ide s posta, sutra može... Odgovara, može, kontaktirat ću se onda. Kako je vaš ime? Potrebe, sastavili robu, mi ćemo vas kontaktirati, mi ćemo da završeno. Hvala, ili stvarno od 11, ja mislim od 10. Nikakav problem, sve u redu. Dobro, važno, hvala, puno, čao. Milenko je zanat učio od oca. Nakon nekoliko godina provedenih u očevoj radionici, došao je na ideju za proširenjem delatnosti. Tako da, pored prepravke obuće, Mićko popravlja, videli smo, i jakne, kofere i kajševe. Dušan Dokić je nakon završene više modelarske škole u Beogradu za obuću i kožarski dizajn počeo da radi u lokalnim firmama u Srbiji, a umeđu vremenu je učio italijanski jezik. Kako nam je i potvrdio, oglas u novinama na koji je naišao bila je savršena prilika da svoje znanje i umeće predstavi u koleci mode, to jest u Italiji. Otišao sam na razgovor, pogledao se cipele koje sam pravio, videli su da pričam italijanski, da nije neka priča i dogovorili smo termin za odlazak u Italiju, gde će školovanje trajati od godinu do dve dana i posle toga kad završim tamo školovanje kod njih u firmi, u fabrici, vraćam se za Srbiju jer su kupili fabriku Leda Knjaževac u Knjaževcu. Bio sam otprilike tamo dve godine u Cugu. To je jedna, da kažemo, od većih italijanskih firmi. Znači, radili su i za Louis Vuitton i za Moschino, glavni brend im je na Torino dečje obuće, ali su radili, znači, i ove jače muške brendove. Posle toga, tamo kad sam završio školovanje, vratio sam se nazad u Srbiju. I, obzirom da stanujem u Beogradu, da živim u Beogradu, sam iz Beograda, preselio sam se dole za Knjaževac, jer sam dole trebao da radim. Dole sam bio neke 3 godine. I kako je to? Da kažemo, bio sam mlad, dosadilo mi je malo to putovanje, to odvojeno od društva, od porodice i sve. Rešio sam da se vratim ponovo za Beograd i da pokrenem neku svoju priču. Tako da je priča, polako bio sam je pokretu, znači trebalo je vremena, jer ne može ništa preko noći, pogotovo ne ovo. I naravno, vremenom nisu cipele iste kao što su onda bile i kao što su sad. Stalno se usavršavam, tako da ne mogu da kažem ni da sam majstor, ja sam majstor da ih pravim ja ručno.
ali da bi dostigo majstornost treba još dosta, dosta, dosta godina da se radi. Ne mogu da kažem da sam daleko od tog kvaliteta, nisam, ali uvijek postoje neke nove stvari gde možemo da se usavršavamo, da usavršavamo svoje znanje. Postoji, kao što je poznato, izreka da je cipela ogledalo čoveka. Dušan u tom smislu ukazuje da je veoma bitno kako održavamo svoju obuću i način na koji je nosimo. Sa dugogodišnjim iskustvom kakvo posjeduje naš sagovornik u ovoj branši, neko bi verovatno pomislio da mu je proces pravljenja jednog para cipela danas znatno kraći u odnosu na vreme kada je on počinjao da se bavi ovim zanatom. Međutim, Dušan nam objašnjava da mu je upravo sa većim iskustvom u poslu potreban duži vremenski period za modelovanje određenog para muških cipela. Sada mi definitivno treba duže vremena zato što vodim računa o svim detaljima. Ne onda na početku zato što nisam teo da vodim računa o tim detaljima, nego stičete novo iskustvo, novo znanje i vidite da trebate da promenite ovo, da ubacite ovo, da bi cipela bila još bolje i kvalitetnija, to je još duži proces. Tako da sad trenutno nisam ništa ubrzao u odnosu na početke, ali da naravno da je kvalitet dosta veći, da. Kod prvog momenta, od kad klijent dođe kod mene u salon, odabere model i dogovorimo se oko svih detalja, treba otprilike od 30 do 45 dana. Da kažemo nekog efektivnog rada, pa trebalo bi jedno 4-5 dana, znači da počnete da je radite i da radite, kažemo, svaki dan, jedan radni dan od 8 do 10 sati. Ali to je prosto nemoguće, jer kad radite obuću, znači na ovaj tradicionalan način, imaju znači te neke faze čekanja. Zna se koliko mora da odleži na kalupu, zna se koliko treba da se osuši farba, zna se koliko treba vremena od kad je uradite, znači da odstoji i to sve, tako da otprilike od 30 do 45 dana je neki prosek, nekad se desi i za 25 dana, sve zavisi, zato što ne krenem da radim odmah jedan par, nego krenem jedan deo, jednu fazu, pa radim drugi par, treći par, dok se ovo suši, onda odradim ponovo, se vratim na prvi par, tako da otprilike od 30 do 45 dana je otprilike potrebno za izradu jednog para. Koja je tajna uspeha Mičko ovog posla? Ja vidim da vi ne prekidate sa radom, da kažem, tajna, nisam. Tajna uspeha, samo mnogo rada, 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 rada i ništa drugo. Koliko dnevno? Pa u principu minimum neki je oko 8 sati. To je mi ono što ispunjava, jel te, neko radno vreme, ali sad sve zavisi po potrebi. Ako ima posla, a ima ga uvek, potrebno, znači bi bilo često doći ranije i otići kasnije. Budu i večeri do samih 10 sati, 11 uveče da se radi, ali naprosto ima neki rokovi koji mora se ispuštiti koliko smo u mogućnosti, naravno. To se trudimo, znači kažem da... Zato mora se ostaje preko vremena da bi se to pozavršavalo sve. Pored kvalitetnog rada, kao glavne preporuke za mušterije u Mičkovoj radnji na Beogradskom Dorćolu, naš domaćin insistira i na prijateljskoj atmosferi među zaposlenima. Ali kako se zove, neka prijateljska atmosfera da bude, jer naprosto ne želim da prvenstveno ja, a posle toga bilo ko od kolega da dolazi nevoljeno posao, ne želim da mrzi svoj posao što radi. Želim znači da voli na što radi. Samim tim ako voli, ako je zadovoljan sa svime, svi ćemo biti zadovoljni, svi ćemo biti srećni, tako da i dosta će sve lepše i da se odradi uvek. Ako neko sa voljom radi i sa željom posao. Ste li planirali možda da vi samostalno pokrenete, da kažemo, još jedan posao koji je sličan ovom, a to je pravljenje cipela, modeliranje, kako bih rekao. Da, to pravljenje dođe, izrada obuće. Da, izrada obuće, da. Generalno, postoji neka ideja, ali stvar je u tome što je to, kako bi se reklo, posao za sebe. Kao što neko ko proizvodi, nije, ovo mu je sve novo što se tiče popravke, tako meni koji vršim popravku, kradim popravku, dosta mi je to novo. Ono su neistraženo.
Tako, ali u principu to je neke kao malo daljih, daljih planova da, da počne tako nešto da se, da se radi. Sve što radi ljudska ruka, znači greška može da dođe do greške, ali to su u principu, znači, retko kad se dešavaju, ali naravno desi se nekad, iako se desi neka, neka greška, eto, radi se cipela iz početka, par cipela, to je to, tako da u svakom slučaju finalni klijent neće dobiti cipelu sa greškom. Jel postoji neki model cipela ovde da vam je onako malo draži od nekog drugog modela cipela? Pa znate kako, svaki model je, znači, prošao kroz moje ruke, znači ja sam ga, znači što se kaže, projektovao od samog početka do kraja, znači do pravljenja, tako da nemam nešto posebno sad, ovaj bih izdvojio ili ovaj manje, otprilike svi su mi, što se kaže, ono, dragi, da sam bukvalno od početka pa do kraja sam ih, da ne kažem, napravio nego stvorio. Šta je najteže ovde uraditi kod ovih, ajde na primjer kod ovih modela koje sada vidimo izloženih? Šta vam najteže pada da, da uradite? Pretpostavljam da je, na primjer, evo ovaj model. Dobro. Jednostavnije uraditi od, evo, na primjer, ovog modela. Pa pazite, nije, manje više tu su negdje svi sad, kažem... Bar ja ovako laički gledam. Neki model zahteva malo više vremena, neki malo manje, ali to je sve zanemarljivo, tako da, u principu, meni ovo delo je jednostavnije zato što nema puno nekih detalja, naravno, jeste, lep, to je lepi samo model. Jeste, to je samo jedan segment u tome, eto da kažem, to je malo više šivenja, to je ta neka mala razlika, ali totalno zanemarljiva, zašto ovde u tom delu ima malo više posla nego u ovom. Dobro znana narodna poslovica kaže da bez alata nema ni zanata. U slučaju Milenka Božića i Dušana Dokića, pored kože, lepka, papira, noževa, igli, konca i još nekih potrepština, alat je, rekli bismo, umjesto zaključka i njihova volja i želja za napredovanjem u poslu. Vremenom i posredstvom modernih tehnologija, industrijska proizvodnja je postala dominantna i u finalnom produktu što ga nalazimo na rafovima prodavnica obuće. Neopipljiva vrednost, odnosno brend, postao je glavni i ključni faktor za prodaju nekog, žargonski rečeno, komada odeće ili obuće, koji uglavnom iziskuje veliku svotu novca. Međutim, vrednost koju posjeduju rukotvorine naših sagovornika, rekli bismo, veća je od bilo kog brenda, jer se pored neophodnih materijala ušiva i lepi ljubav, strpljenje i zadovoljstvo.